Kad je sve bilo zatišje, onda su se oni odmakli, ali nisam smio da gledam nikud kako sam pao, jer mogu me viđati da nisam ubijen. I tako sam šutio dok je drugi kamion opet dovezo drugi. Onda je odmaknut od mene bilo možda jedno 5-6 metara da je se zakrenuo tamić u onom redu u kom smo mi bili. Onda sam malo iskrenuo glavu i gledao sam kako istovaraju i kako istroje u 4 reda. I čim je tamić taj kamion krenuo, odmah su pucali po njima rafale i tako su i njiha poubijali. To moglo biti do mraka nešto još, oko 2,5 sata po suncu. I gledam ima li gdje blizu šuma, da ja tale izađem, se izvučem. Jer znam dok je u redove pobjeno sve u vrstu i pogledam da će doći tu kamion i bager da kupi, jer to se neće ručno kupiti. To mi je bilo jasno, potpuno, dok je u vrstu. Da izađem kud bilo, da ne bi me salomili živa. Ja sam skočio na noge, pa šta bude. Dol sam po mrtvijem gazio i po zemlji i gledao sam gdje ću stati, ali gazio sam po mrtvijem dosta. A slušao sam na uši, neće neko sa strane povikati. Eno ga pobježe. Da, nakon 10-15 minuta pokušao sam se pomjeriti, ali tijelo mi je bilo svo trnilo, tako da malo sam rukama prvo radio, ustao sam na koljena, Amidžića sam skinuo sa sebe. Kad sam ustao na noge i malo je bilo oblačno, mjesečni pa oblačno. Kad izađe mjesec, kad sam vidio tu livadu i te mrtve, ja sam od nekog straha počeo pomagati. Nisam mogao sam sebe da zaustavim. I onda mi se neko me pitao, ispred mene pitao me jer sam ranjen. Tada sam kontuo ili je prikaza ili je srpski vojnik. Nisam kontuo da ima još neko tu živ. Ja sam vidio da ne puca, znači živ je neko. Ja sam odgovorio da nisam ranjen i krenuo sam prema njemu. Mada je teško to bilo doći do njega, jer krv koja se zrušila je klizava, staneš na tijelo, moraš stati na mrtvoga. Došao sam do njega, pitao sam je li on ranjen, rekao je da nije. Sa desne naše strane, otprilike ovako s boka, javila se dvojica. Počeli su da isto, da ječe, da pomažu od bolova. Kad sam prišao u njima, oni su bili ranjeni, obojica. Izrašetani su. Jedan je izrašetan dijelu stomaka, noge. Jedan je bio god do pojasa. Rekao mi je da mu je hladna. Ja sam skinuo košulju s jednog mrtvoga, svukao i zagrnuo sam ga. Ja sam im rekao da im ne mogu pomoći, da im ne mogu nositi, jer ne mogu ni ja da hodam. I tu sam, oni su rekli bježte braće, ne možete nam pomoći, bježte.